こんばんは。Svako ko je svojim kolima došao da priđe polako do kancelarije da bismo napravili priznanicu i dali novac. Ko ne želi, ne želi, ali savjetujem da iskoristite jer to su donacije. Ljudi su donirali da vam pomognemo da se skupimo u ovakvim situacijama. Znači, jedan po jedan priđite tamo, novac je obezbeđen, to je red da uradim. Eto, hvala vam. Ajde. Malo i s aspekta nauke, iako imam 70 godina, ja se još uvijek bavim naukom. Ali ovo je bukvalno uvod u katastrofu srpskog naroda. Ukoliko bi se takvim jednim projektom pogubnim uništila i zagadila ova sredina koja je Bogom dana. Ovde treba insistirati samo isključivo na razvoju turističkih kapaciteta koji su i uopšte kapaciteta koji su neposredno vezani za prirodu. Sve van toga je opasno po ovaj prostor ovde i opasno po ove ljude koji ovde žive od vajkada i dobro je da ostanu da žive tu. Treba samo nastaviti sa kontaktima sa spoljnim svetom utoliko što bi recimo
arhitektonski fakultet iz Beograda svakako učinio svoj doprinos da se modernizacija i uopšte oživljavanje ove arhitekture, ovog prostora, odvija na pravilan način. I ukoliko do toga dođe, ja garantujem perfektan odziv. Živeo sam na tri kontinenta, poznajem mentalitet ljudi, poznajem potrebe ljudi, poznajem kretanja svetska. Ovde bi dolazili ljudi sa svih strana sveta da nađu mir svojoj duši i oporavak svojoj duši. E, na tome treba raditi i tu treba da bude težište svih delovanja. Zato smo se iskupili odbranu ovog što trenutno postoji i stvaranje uslova za proširenje, odgovarajuće proširenje svega što ovaj prostor u sebi sadrži.